Miroljub tvrdi kako raj i pakao ne postoje, kako duša spava i kako se treba moliti samo Bogu. Može li da objasni priču između Avrama, Lazara i bogataša? Ja sam o tome govorio, ali evo da ponovim o čemu se tu radi. Znači, kada Isus došao na zemlju, on je ljudima pričao o tome da trebaju da odbace greh, da žive moralno. Bilo je tu puno situacija da je on izlečio ljude. Do tad još nikoga nije digao iz mrtvih, nikog nije vaskrsao. I puno ljudi je njega pratilo. Međutim, on je stalno citirao Bibliju i svi koji su bili razumni mogli su da prepoznaju da je on onaj Mesija koji je obećan da će doći. Međutim, ljudi su stalno postavili pitanja, su bili maloverni, daj nam neki znak da si ti Mesija, daj nam neki znak da si ti spasitelj, daj nam znak. Ljudi onog vremena su verovali u svakake gluposti u prvom veku. Znači, zato što su verovali u svakake gluposti, živjeli su nemoralno. Isus njima priča istinu, priča im ono što je u Bibliji zapisano. I onda Isus njima objašnjava, iznosi priču na osnovu onoga što oni veruju u prvom veku. U knjizi judejske starine od Josifa Flavija, jevrejskog istoričara koji žive u prvom veku, možete da pročitate šta su Jevreji prvog veka verovali o stanju mrtvih. Oni su verovali, jedan paganski koncept, da kad čovek umre, ako je pravedan, ide u Avramovo naručje. Znači on ide u Avramovo naručje. Nigde u Bibliji se ne spominje Avramovo naručje. Oni su verovali u budalaštine, kao što su verovali u mnogi gluposti. I onda, znači, ko je dobar za vreme života, on ide u Avramovo naručje, a ko je bio nevaljao, on ide u pakao i tamo se prži. Iako u Bibliji nigde se ne spominje, razumeš da će ljudi da se večno prže kroz celu večnost i to ne postoji u Bibliji. U Bibliji postoji koncept na hebrejskom gehinom, u našem jeziku se kaže, kod nas se to često izgovara gehena i često se to prevodi kao pakao. Kada se govori o paklu, koristi se reč na hebrejskom gehinom, kod nas često puta se ta reč izgovara kao gehena, a prevodi se često kao pakao. Gehinom je jedna dolina izvan Jerusalima, gde se spaljivalo smeće, takozvana dolina sinova Enomovih. I tu se spaljivalo smeće, znači smeće se iznosilo iz grada i tu se spaljivalo. I tu je stalno gorela vatra, jer se stalno donosilo smeće i tu je stalno tinjalo. I ta dolina, to smetlište, tu su se spaljivali leševi kriminalaca, jer kriminalci se nisu sahranjivali na groblju, nego su njihovi leševi su spaljivani tu na smetlištu. I tu je gorela ta vatra dok ne izgori svo đubre. I ta gehinom je simbol pakla. Zato je u Bibliji to prevođeno kao pakao na našem jeziku. U hebrejskom je gehinom. I kad se kaže gehinom, misli se na smetlište izvan Jerusalima, ali misli se na jedan gehinom na kraju istorije, da će svo đubre ovoga sveta biti spaljeno. I to je taj opis kada u drugom vaskrsenju satanisti budu bili vaskrsnuti zajedno sa Sotonom i demonima i oni će svi tu da budu spaljeni. Ali neće oni tu da večno gore, nego će biti uništeni za večnost. Isto kao što to smetlište gori dok sve ne izgori. Znači, ne postoji neko mesto u svemiru da kad čovek umre, ako je bio loš, tamo ide i tamo se muči u nekom paklu. To ne postoji. Čovek kad umre, on spava, to piše u Bibliji. Znači, njegovo telo, čovjek se sastoji iz tela i duha. Spoj tela i duha je duša. Znači, telo, duh, spoj je duša. Kad čovjek umre, telo ide u fizički grob, hebrejski kever, a duh ide u duhovni grob, hebrejski šel. U trenutku vaskrsenja, Bog iz taj duhovni grob, šeol je tamo negde kod Boga. Gde? Jer Bog je dao taj duh životni. U trenutku vaskrsenja Bog ponovo oblikuje telo, to je najmanji problem za njega, jer ima šifru i planu molekulu DNK, a materiju ima gde god hoće, jer čovjek više od 99% čovjekovog tela čine 4 hemijska elementa. Tako da čovjek je stvarno prah zemaljski. Znači, vodonik, kiseonik, ugenik i azot čine više od 99% čovjekovog elementa, manje od 1% svi ostali hemijski elementi Bog tu ima na svakom ćošku. Tako da Bog može da vaskrsne čovjeka gde god hoće. Jer ima materijal da ga oblikuje prema planu DNK,
A onda ubacuje njegov duh, gde su njegove emocije, memorija i tako dalje, njegov karakter. I sada, Jevreji u prvom veku su verovali u svake gluposti. U svojoj knjizi Jevrejske starine Josif Flavije opisuje šta su Jevreji verovali u prvom veku, kakve gluposti. I sada oni u to veruju. Isus koristi priču, pravi priču u skladu sa tim šta Jevreji u prvom veku veruju. I kaže, bili su dvojica ljudi, jedan je bio Lazar bogataš, a drugi je bio, jedan je bio bogataš, a drugi je bio Lazar siromah. Taj Lazar je bio siromah i on je prosio i i ovaj bogataš je tu prolazio i nije obraćao pažnju na njega i tako dalje. I jednog dana kad su umrli i taj bogataš i ovaj siromah Lazar, koji je bio kao pravedan, kaže Lazar, taj siromašni pravednik, je otišao u Avramovo naručje. Isus njima priča. Ali Isus njima sve to priča u kontekstu što oni od njega traže znak. Daj nam znak da mi vidimo da si ti spasitelj. Razumiješ? To ti kad ti ljudima, nek mi se Bog ovde pojavi pa ću onda da verujem u njega. Da, ja samo verujem ono što vi, daj nek mi se Bog ovde pojavi. I oni samo traže znak. I onda Isus njima priča priču vezano za taj znak. I kaže, taj bogataš je umro, Lazar, siromašni pravednik, je umro. I Lazar otišao u Avramovo naručje. Isus priča to što oni veruju. A ovaj se muči tamo u paklu. Između njih je velika provalija. To su paganske, lovačke priče, znaš, kad demoni ljudima nacrtaju stanje mrtvih. I kaže, ovaj se muči tamo u paklu, ovaj u Avramovo naručko, ovaj ga ljuljuška, razumiješ? To ti je kao ono što imaš u islamu, 70 devica. Ko je pravednik, on ti da nebo 70 devica, ima da mrka koliko hoće. U svom slučaju, lovačke priče, to su paganske lovačke priče. I slušao, i sad, kaže Isus, i njih dvojica razgovaraju, ali Isus priča njima na njihovom nivou. Da oni ne mogu da razumiju. I kaže Isus, i kaže njih dvojica pričaju. I ovaj bogataš se obraća Avramu. Avramu umro, brate. Čovjek spava, čeka vaskrsenje. Kaže, oče Avrame, bogataš, molim te, kaže, zamoli Boga da vaskrsne ovog Lazara i da ga pošalje kod moje braće, jer oni žive grešno, pa da im Lazar ispriča kako se ja mučim ovde u paklu, pa kad oni čuju kako se ja mučim u paklu, oni više neće grešiti, pa će se ispraviti. Živeće moralno. Znači, pokaži, daj čudo, da vide oni čudo, pa neće više grešiti. A Avram kaže, imaju Mojsija i proroke. Ko ne veruje Mojsiju i prorocima, da ko iz mrtvih ustane neće verovati. Znači, vi tražite znak. Kaže Isus, imate Mojsija i proroke. I sad on njima tu priču. I posle toga, neposredno nakon te priče što je ispričao Isus, Isusu dolaze ljudi i kažu, učitelju, tvoj prijatelj Lazar je teško bolestan. Isus prećuti. Isus je tu čekao 2 dana. Posle 2 dana Isus kaže svojim učenicima, idemo kod Lazara da ga probudimo. Kaže, pa ako je zaspao, sam će da se probudi, idemo mi da ga budimo. Pa kaže, umre. I oni krenu. I 2 dana putuju do Lazareve kuće. I dolaze tamo, izlazi Lazareva sestra i plače. Kaže, učitelju, da si ti bio ovde, moj brat bi bio sada živ. A Isus kaže, pa ako je, pa kaže, ako je umro, živeće. Pa kaže, znam da ću živjeti jednog dana kad bude vaskrsenje, ali. Kaže Isus, sklonite kamen sa groba. Jer nekad su se grobovi kopali u steni i onda se namakne kamen. A postoje i dan danas te grobnice? Postoje grobnice u Izraelu. U Izraelu? Te u kamenu imaš, možda vidiš. Isus kaže, sklonite kamen sa groba Lazarevog. I kao, učitelju, pa on je 4 dana u grobu, već smrdi, za udara, njegovo telo se raspada. Kaže, skloni kamen. I ovi sklone kamen. Kaže, Lazare, izađi. I ovaj izađe. Tad kad je Isus vaskrsao Lazara, to je prvi čovjek koga je Isus vaskrsao, dok je bio na zemlji. Tada su fariseji doneli odluku da ga ubiju. Znači, kada im je dao znak. Hoćete znak, evo. Znači, Isus priču o Lazaru i bogatašu govori u kontekstu
da ko ne veruje Mojsiju i prorocima, ko ne veruje Bibliji, džabe njemu i da mrtvi ustaju, on neće verovati. Nije svrha priče o Lazaru i bogatašu, šta se dešava kad čovjek umre, postoji raj, idemo svi da se ljuljkamo u Avramovom naručju i postoji pakao, a između provali, ovaj se tamo muče. To su lovačke paganske priče, to nema veze s Biblijom. A ti, prijatelji, uzmeš izvan konteksta tekst, ko što radi većina, Jevreji, robovi u Rimskom carstvu, živeli nemoralno i došli Rimljani i sad zavode red, uvode njihove zakone i Jevreji se stalo bune i ovi ih lemaju. Isus kaže, moraš da poštuješ vlast, to ti isto ko danas. Kad te udari po jednom obrazu, okreni mu drugi, jer si živeo nemoralno. I oni izvuku izvan konteksta, ko te udari po jednom obrazu, da okrenimo i drugi. Znači, mi sad treba da sedimo i kad dođu do Osmanlije i da nas šamaraju, mi treba da ćutimo. Razumiješ? To je ta goveđa teologija. Uzmu tekst izvan konteksta, kao priču o Lazaru i bogatašu, i od toga prave nauku. I to može za ove bezmozgoviće, razumiješ, koji tri čuke nemaju, kojima drugi treba da brinu o religiji o njihovoj, drugi treba da brinu o njihovoj deci, o njihovom zdravlju, o njihovoj ishrani, o njihovoj higijeni. Tako da priča o Lazaru i bogatašu nema nikakve veze sa rajem i paklom, prijatelju. Ona govori o nečemu skroz drugačije i nečem skroz drugom. Eto, ja sam o tome pričala, evo, ponovio sam. Nećemo više, nemojte više da postavljate, ili neću čitati više. Ja, kad je počeo... Ja sam o tome pričao, sad ću... Jeste, ali sad... Tema je važna, pa evo, ponovili smo.